ja sam Kika. Ja sam Nole. I gledate Extreme Makeup Over. A ja više neću da ličim na sebe. Okej. Okay. Prvo ćemo da počnemo sa sočiva. Znam da ti je prvi put, tako da slušaj me i bit će sve okej. Okay. Nole, pomaži. Idemo. Nadam. Okej, okay. Gledaj gore. Gore, gore, gore. Malo. Još malo. Polako dole. Gore, levo, desno, gore, dole, bravo. Levo, desno. Levo, desno, gore, dole, levo, desno. Sad ćeš da plačeš. Gotovo si. Mm. Esi okej? Okay? Ok, sad ćemo da stavimo drugo sočivo i cepamo. Gotovo, idemo svi kući. Ja moram da držim ovo bliže. Kako osveženje, jel da? Pravo se osjećam. Preljepo. Preljepo. Slavih svačiva. Ela, reci, ali sad je sve leglo, razumeš? Sad mi je mnogo lakše, ne? Da, ovo što ovako, ja sad tebi farujem, to je zato što je samo to prvi sloj. Samo koji pravi. Neće biti takav, samo prvi. Nisi znala, imaš nekoliko slojeva. Znači, wow. Vidi ovo, trest. Ne, kojom crtanom filmu? Ne, izmišljam ceo, kao, cela priča, ceo jezik, ceo lik, ceo, to je sve izmišljeno, tako. E, ti pomoći? To je stvarno... Da li je moguće da nisi gledao ovo što radimo, Nole? Nikada, mislim, nikada, nikada. Izađi. Nikada. Na posti. A dobro, imamo još 5 slojeva, tako da ništa se... Lagano. Malo već završio. 6-7 sat. Ja sam skoro potanje. Ti to odplećaš pa opet. Ja ti to lako skidam. Ne. Da. Ne. Šalim se. Mi ćemo stvarno dok ne zove. Se. Inače, znači za skidanje dobro. Ovoga... Možemo dok ne zove. Samo vlažne maramice. Znači, jedi potpuno vlažne maramice, tebi sve odnosi. Da znaš. Tako da nemoj da se briniš. Ne izgleda mi tako. Ne, veruj mi. Čak ćemo posle snimiti taj proces. Joj, fabulous. Dodling. Kolega, ako slučajno postoji deo gde nisam nanela boju, ja bih te zavolila da mi kažeš. Bitan ti je šta, samo ovaj da. Po sve bilo šta. Ovo mi je važno, dodaj malo svetliji ton. Some highlights, darling. Otala ti masažu si dobila. Ovo je stvarno. Jel, stvarno, želimo da idemo posle na piće. Sa mnom ovako? Da, pa nego šta, pa sa tobom. Ajde, snimamo neki vlog. Vlogić. Da, nema da mišta. Znači, da ne bismo za žmuri koristili body paint boju na kapke, da ne bi pucalo. Neka puca, puca. Ja ću naneti bazu za senku u plavu. A ti spavaš, ti sanjaš. To. Pazi, poprilično si mi dala izazov, da znaš. Zato što imaš kose oči, a ja treba sad da ih... Otvoriš? Ne, nego da ih izokruglim. Eto, mi je uvijek bila želja, gledam kako bi mi izgledalo krupno oči. Znači, samo se trudi da ne žmirkaš. Aha. Da. Sa plavom... Šta mi sada radite? Ja ti trenutno setujem ovu bazu sa plavom senkom. Znači, dakle, senka je u istoj boji kao i baza. Da bih mogla da stopim sve to u sličnu boju. Tvoj ten. Znači, imaću više nijanse plave. Da, imaš više nijanse plave. Ti si gotov već! Pa, ja sam samo jednu stranu.
da vidim. Ja to žmurim i dalje. I sad ću da im dobacim neke. Da. Dobacim neke perlice i da, tako. Da, ovde da, ovde ćemo da je obojimo. Tako to negde nešto da obacim. Mm. Što bi bojili? Kad ima šare. Ne, ne, ovo mora da obojim to. Aha, ti. Da. I ko se ćete da. Otvori oči da te vidim. Wow. Okej. Okay. E, sad ćemo malo da ih izmenimo. Sad kreće panika, malo mi izgleda suza. Šta ti, su za oči? Malčice. Nemoj da se brineš, sve ćemo to da sredimo. To nije ništa strašno. Nije. Okej. Za sad. Okej. Zatvori oko. Okej. Tamno plava senka. I koristim je da promenim malo oblik njenog oka. Odnosno da ga zaokruglim. Okej, da istapkamo sve to. Ja hoću da ti posvetim taj deo. Drugi. Posred čela. Isto da posvetljamo iz prostog razloga što ovaj lik koji radimo ima oko čelo ovako šare. I da bi te šare dosadio izraže. Kad si prvi put nekog namaskirao? Jo, sebe. Sebe? Sebe. U šta? A nekog, nemam pojma, ali samo, čekaj bre. Kako ti je palo na pamet prvi put kao da krenuš to? Ti nju doživljala sada kao šabu? Zato je bilo dosadno, znaš, previše mi je mašta bila velika da ja sam moram da gledam horror filmove ili neke filme da bih videla nekog lika. Jer sam ja imala tu u glavi i onda sam rešila što bi ja morala da čekam neki film kad ja mogu sama da kreiram tog lika. Razumeš? Jo, ovo izgleda fenomenalno sa ovim highlightom. Joj. Joj. Moram još. Ovo se zove konturisan nos, brate. Okay. Znači, sad ću sa istom senkom da krenem da ti proširim, mislim, proširim nos, okej. Okay. Ja sad moram spreda, spreda, okej. Okay. I od ugla tvog ovaj oka slobodno se opusti. Znači, radila sam sa preko, ne znam, 5000 deca. Kao ti si najbolji. Znači, nemaš... Na dole, bravo, sjajno, si zažmuri. Bravo, majstere, sjajno. Sad ću sa druge strane to isto da uradim. Otvori mi oko, čisto da znam ko... Otvori mi oko. Budi mi mirna i otvori oko. Znači, bukvalno spuštam od unutrašnjeg ugla tvog oka do liniju do tvoje nozdrve. To je to. Okej. Okay. Budi mirna. Misli, ti si mirna. Nole mi je mirna. Ubiću mi. Okej. Znači, ja bih još da ti zaokrugim te oči. Gledi gore. Neću da ti ulazim u kapak, nego ispod kapka crnim kronom ću da ti dodam. Ali bukvalno ti kratim oko. Napokon da dođemo do usana više. Znači... Mislim, ovo ti je jako hidrantan ruž. I gledam da izbegavam boje da stavljam na usne. Koliko god da su one kvalitetne, ipak oni sušaju kožu. Ali ja tebi jako brzo sve ovo radim, tako da... Biće ti to sve okej. I vidit ćeš sama koliko će ti trebati vremena, ti ćeš brže da skineš sve to što sam ja nacrtala, nego sam ja sve odradila. Ok, joj, kako je sjajno ovo, čoveče. Sad ćemo da odradimo, znači isti onaj puder što sam ti stavljala beli, sve da korisno ti uklidim usne i samim tim da izgledaju drugačije. Bukvalno da ti naglasim ovo što sam promenila. Jer ne sme nikako da liči na tvoj oblik. Mislim, ne nikako. Može, ali eto, igramo se, da. Znači,
Znači, Ava 3 mi je poprilično specifičan oblik obrva i bukvalno su kraće, ali su nam deblje na kraju. Za razliku od naših koji je ono kao, znaš, napred nam je deblje, a na kraju nam je tanje, a kod njih je suprotno. I su obrno, da je? Da. I ove, inače, Kacione, ona nam ima dosta onako jake obrve, pa ću ja da napravim razliku i da dodam malo crne u ovu plavu da se vidi, a da zakamufliram ovaj ovde deo. Wow! Juj, ja dočekam! Pa vidi ono što se raduje, a pojma nema šta je na njoj! Ali ja dočekaš da se vidiš? Ja dočekam. Joj, sad imam i tremu. Sam je budi mirna. I krećemo sa šarama. Mislim, one bi kao trebalo da budu simetrične. O, volim ovaj deo. Ovo mi je omiljeni deo zato što tu počinje nešto da se dešava. E, to je to što sam htela. Okreni se pre meni malo. Ćao, zdravo! Kaći više nema. A, vidite, ko je sad sa nama? Jesi srećan, Lule? Ti kažem, je ti lepo? Ja sam presrećan. Jel tebi lepo pećao? Meni je prelepo. Prelepo, ja sam kao glumim avatara, pa ćutim. Jesi avatar, samo ti kažem si mnogo lepša od glavnog lika. Lepša sam nego ja. Zato što si naša. Lepša sam kao avatar. Ne, ne. Kao umorić u montažu. Lepša si nego glavni lik. Nego glavni, zato što smo ti crtali. Da. Nešto smo mi, ali ajde. Nadam se da ste uživali u našoj današnjoj emisiji i spremite se za nova iznenađenja, već u sledećoj emisiji.